Почитувани патраче, добри вечер. Патрице Дньовник по-руски. З його змісту відвоюємо. Европска унија муши указац же цени Србију и шицко со потера зробела, хварал председател Србији Томислав Николић. Знаходи Светового дня Дзецка отримана конференција о безпечности Дзецох у установах образования и воспитања у Војводини. У Новим Сазеше знова будзе пестовац руски јазик у предшколске установи Радосне децинство. Најутре будзе похмарене с витром, температура по 14 ступени. Европска унија муши јасно указат же цени и потримује усиловности Србији и шицко тото со потера зробела, хварил председател Србији Томислав Николић, у расварки со ческу амбасадорку Хану Хубачкову, котра закончује мандат у Србији. Србији драгоцине отримување со лјепших одношењок со ческу, хварил председател Николић. Беширујуци о усиловностох Србији же бише запроводзела тирваца стабилност у региону, председател Николић окреме ви значил потребу же би Европска унија јасно и конкретно указала же наша жемна добри и драги. Амбасадорка Хубачкова хварела же Ческа потримује Србију у јеј намагањох постац полноправни член Европске унији. У Србији од 1. јануара 2014 року буду 66 основни суди, место постојацих 34 и 58 тужителства, утврдзене со законом о шедзиског и подручог судох и тужителство, котри њешка прилапени у Скупштини Србији. Нова мрежа судов предложена же више отклонили недостатки постојаца и понежеше указала не ефикасна, а гражданом очежовала приступ гу правди, потолковал у скупштинской расправи министер правди Никола Селаковић. Нова мрежа подразумљује и изменшање числа судских јединков, котре же указали јадни рационални, та у Србији од 2014 року буду робить 29 судски јединки. С новим законом звекшаше и число основних јавних тужителствов со 34 на 58, а тот закон почнеше применјовац од 1. јануара 2014 року. По прилапјовању сета правосудних законов, Скупштина почала расправу о ови менков виновного законника, котри јак виновни дела предвидзуе крадзу јавних пошорењов и загрожување железницкого транспорта. Одборники Сојузу војводјанских мађаров, СПС-а и Демократичного Сојузу Хорватов у Војводини придали заједницки предлог за разрешење родоначалника Суботици Модеста Дулича и шицких членов Хоротске ради. Кед предлоги буду прилапени, на функцији зазекује и председателька Скупштини Марија Керн Шолја, а за нового родоначалника буде предложени лидер Сојузу војводјанских мађаров у Суботици Јене Маглаји. Председателька актуалне и Скупштини потолковала же ше росварки о будучности власти у Суботици воза уж длукши час, а нова власт би мала порушат сород зос летаргији. Штири странки, котри предложели пременки, мали би творить нову коалицију и представят шицки национални заједници у Суботици и мац капацитет унапредзит стан у Хороду, варела Марија Керн Шолја. О тих предлогу Хородска Скупштина Суботици буде расправјаз на јутрејше исхацки. Protiv nasilstva nad djecmi mušiše djistvovac preventivno, ali kad će vono zjavi potrebne reagovac tako i hvaral pomocnik ministra prosvjeti, nauki i tehnologijnog razvoju Zoran Kostić na konferenciji o bezpečnosti djecoh ustanovog obrazovanja i vospitanja u Vojvodini, kotra otrimana u Novim Sadze znahodi Švetovoho dnja Dzecka. Численин је пријемни подији указују же дзеци виложени парњацкому и насилству одроснутих, хварел председател влади Војводини Бојан Пајтић, додавајући же 3700 дзеци рочње у нашој жеми жертви насилства. Пајтић визначил же проблем насилства над најмладшима треба третировать јак першокласни и спроцивјоват чему на одвитујуци способ. У тој борби важне развиват нулту толеранцију на насилство и унапредоват позитивни вредности у наших школах. Председатель Покраинской скупштини Иштван Пастор визначил же проблем безпечности децов муши бут у центре уваги јавности и же треба организовано дјействовац, же бише зопарло зјавење насилства, а друштво врацело до нормалних цекох.
Najnje Škajše iz Hacki, predstavnikov društva za ruski jazik, literaturu i kulturu zo s direktorom predškolske ustanovi Radosne dzecinstvo u Novim Sadze, Markom Grgurevićom, dohvarene že problem kolo hodzinoh ruskoho jazika u tej ustanovi budze nje odluha rišeni i že še nastava predloži. U predškolske ustanovi Radosne dzecinstvo u Novim Sadze u školu 20 roki otrimujuše hodzini pestovanja ruskoho jazika. Na početku toho školskoho roku prišlo do pretarhnuca, ta preto našo najmlači už dva mešaci bez vihovateljki, kotra bi mogla i dalje otrimovat stoti hodzini. Direktor predškolske ustanovi Radosne dzecinstvo Marko Grgurević dal potpolnu potrimovku, že bi še predluželo pestovanje ruskoho jazika. Mi tako predložili, i to bi vihovateljka robila so zdecmi, Jasna Valintova, ktora tam inša grobi, dala so načalnu soglasnost i ona že bude so zdecmi robic, a točno od nju času mi informujeme rodičoh poznjejše. S tim že še Helenka Salagova prilapela, že i dalje bude mentor i že bude potrimovka kolo literaturi i šitski druji aktivnosti, ktori potrebni, že više dzeci prijali u tej preškolske ustanovi i že bi še predruželo bi učovanje ruskog jazika. Hodzini ruskog jazika še i dalje budu otrimovat raz do tižnja u dzecinskej zahradki Paljčočka u ulici Branimira Čosića Šteracec u popoladnjovih terminoh, a točni čas še išče u tverdzi. U Novosadske i novinarske školi otrimana promocija knjiški informovanje na jazikoh menšinoh na Zahodnim Balkanu. Novosadska novinarska škola organizovala vihljedovanje o kreirovanju kulturne autonomiji i o tim u jakej miri menšinski mediji adresa i mesto za promovovanje novih vrednostnih sistemoh. Jak rezultat toho vihljedovanja višla knjiška kotra medzi inšim hutori o tim jaka pozicija medijoh nacionalnih menšinoh na calim Zahodnim Balkanu. Rezultati nam govore da je Vojvodina tu u najboljem modelu dobre prakse. Mi, naša istraživanja doduše pokazuju da je ta praksa devastirana u odnosu na 80. i 70. godine sada prošlog veka, ali ukupno posmatrano Vojvodina je ipak zadržala relativno dobar standard i možemo reći kada je javni servis Vojvodine u pitanju da on i dalje predstavlja model dobre prakse, ja mislim, i šire od Balkana, a ne samo na Balkanu. Vihljedovanje ukazalo že nješka u medijoh jazik mržnji i netolerancija prisutni najčastejše implicitno. Mediji konstruuju realnost, a zadatok vihljedovačov že bi to tu jih u šorjovatsku politiku dekonstruovali, da to ta knjiška prave preto nastala. Ministerstvo poljoprivredi raspisalo konkurs za dodjeljovanje porušujućih sredstva za unapređenje ekonomskih aktivnosti na Valalje, turizma i remeselnjictva, a termin za pridavanje prijavoh 1. decembar. Pravo na stimulaciji pod uslovijami utvrđenima s tim konkursom maju nošitelje komercijalnoho, familijnoho poljoprivrednog gazdolstva, podnjimatelje i pravni osobi. Maksimalna suma po hasnovateljovi 1 000 000 dinari. U Hotare Bačincoh i veci drugih valaloh u opštini Šid otvorena ješenska sezona lovoh. Na otvaranju tohoročne ješenske sezoni lovarom Združenja Orel u Bačincoh bujak hosti lovare zo Zmodriću, Republike Srpske, zo Skraljeva i zo Šidu, iž vecijak pejdešat. Lov organizovani na zajaca i po zakončenju šidski buj zadovoljni okreme na druženju, poneže lov bul uspišni. Lov otvoreni i u Hotare Bikiću. Bikićanje hostov zos Republike Slovatske i Stebniku čekaju na rogu januare na šakala, poneže u januare toho roku. Bikićanje buli u Stebniku u lovu na dzivi švinji. Najutre budze premeljivo pohmarene i kus žinjejše s dižđom s času na čas. Budze duc umerena košava. Ranša temperatura budze od 5 pod 10, a najviša dnjova od 11 po 14 stupnji. Na pijatok budze uglavnim suho s umerenim vitrom i temperaturu od 10 po 16 stupnji. Na sobotu popoladnju počnje padat dižđ, kotri budze padat i na njedzelju rano, a popoladnju še vijašnje, ali budze žinjejše. Na ponzelok i voutorok znova počnje padat dižđ, a temperaturi budu upadu.
Почитувани патраче, булто дневник. На концу и над помнуце жена јутре на 16 одзини штераци с минути будземе емитовац репризу телевизиного магазина, на 18 одзини 15 минути дневник, на 19 одзини 30 минути на шоре музична емисија у котри наступају аматере з Миклошевцо, на 20 одзини на шоре емисија Добри вечер Војводино. Оје из мисту, јаг и од других подијов зо зжеми и швета, веци може се дознати на нашим веб сајту. Зекујеме вам на увахи и жичиме пријемни вечер. Довидења.